Hæ? Gled over bort, det er bare en! Oppa, hajmo! Ajde, nemoj, sam polako, nemoj se žuti. Pušte ga da ga ja tu primim za glavu. Mi, Miroslave, pa se trokuka. Samo polako, nemojte ništa pančarte. Opa. Na prava je riba i na pravu ništa, samo polako. Evo ga. E, samo polako. Samo polako. E, kvuđaj, kvuđaj, što ima vezi. Ajde, samo polako. Ništa, nemoj žuti, nemojte dizati polako sam. Čak upuštem zaraj noć. Pušte ga, sam ga umori, ali će ti... Izaće ti van i onda će lupiti... Nije on nikud, se kao lagano, ne mrao nikud. Nije on toliko te dao, nema. A? A tu je, evo. A? Nije gore, dobro. Vidi se, vidi se. Uuuu! Uuuu! Opa! Sija oko mota se. Ne, oko mota se, to je riba 20. Ne dam mu ja. Nek zara nosi, nemoj neće. Neće, neće nosi. Neće nosi jedan ti. Što jebaj ti imate, što zara puštak nosi. Nemoj, nemoj, popuštat nikca. Nemoj, zara će tropku, nije ovo malo, to je riba prijestio. Ne popuštaš ni oni, pa ne, nemoj ni njemu. Kile. Retki. Pa je Mirko. To je riba 30 kila, prilo. Ej. Pa svastik i grmiti, a? Aj, nešto reci za svastuku u ovome trenutku. Makade što opet da ga ja mogu odi kao prim za uši. Polako ću mi. Sam ti njega me daj, ja. Ne, umarat ćemo ga. Jel... Umaraj ga. Rekao sam ti da si ti opalit odmah. A pa ti. Ode dole. Lijepo, ode dole odmah i šuga. Čim je vidio bubu pripao se. Aj stavi ovu ceradu kako u naglavu da te ne vidi. Samo polako. I pazi, znaš što ti? Prvi put. On kada osjeti elektricitet ruke. Ne boj se. Opališ ga po glavi sam. Ne, sve znam, sve je ja znam. Da ide u van, ide, ide, ide. Ide, ide, evo ga. Jura, a. Paj, paj, samo. Evo ga, polako. Ti se on uvatio bok, to jeba. Uvatio za leđa. On se za leđa. Za leđa zguvati. Za leđa zguvati. Popuštaj bok, to jeba. Zali. Koga jebem, baš ga vidim. Dobro, šteta da ti otpane tu bar da ga vidim. A ne, zaleđe ga je zape. Pogledaj ti. Dobro. Zaleđe, zaleđe. Zaleđe. Kako zaleđa, moj. Ne dira, ne dira. Ne dira, ništa ja će ga držati. Nemoj, samo ga tikme. Nemoj ga ništa, daj ga. Ne dira, ništa, ne dira, ništa, ne dira, ništa. Pađe, odeti pod... Neko ode, pusti. Dignite se.